Ja sam hteo sebi malo da ubijem vreme, a i mozaka, kako drugačije to da uradim, osim da pogledam klipove nekog imbecila koji ima veze sa SNS-om. Se niko ne plaši, koje za 2 šamara trču u policijsku stanicu ne rešavaju sami. Razumete? Znači... Koji trču. Postoje ozbiljni ljudi u Srbiji koji kažu dokle ćemo ovo da trpimo. Verujte. Verujte. Jao, šta sam uradio sebi? Pad nadstrešnice ne treba da se vezuje za politiku, ne treba da se vezuje za predsednika. To je klasično kalkulisanje i sprovođenje obojene revolucije, zato što... Revolucije, sviđa mi se što moraš da razdvajaš reči na slogove, pogotovo kompleksne reči poput revolucija. Znači, ako želi neko da protestuje, on treba da ode na drugu lokaciju. A to je tužilaštvo, sudstvo, tamo odakle ti čekaš odgovor, a tebi odgovor ne stiže. Slažem se, odgovor ti uopšte ne stiže. Ti odeš tamo, kažeš tužilaštvu, podnosim krivičnu prijavu zbog toga i toga, i onda to tužilaštvo ne uradi ništa i mi tako sedimo i slušamo raspale prakljače na televiziji kako jedu govna. Pa šta treba Vučić da bude sudija? Jer Vučić treba da bude sudija, jer Vučić treba da bude tužioc. Šta ne znam, ja više ne znam šta očekuje od njega. Od njega? Lele, kako ti kreštiš, brate, kako ti kreštiš, Ne, Vučić ne treba da bude sudija, ali on jeste sudija, kao što smo mogli da vidimo prethodnih par meseci, tako što je oslobodio, to jest pomilovao onu devojku koja je pregazila onu drugu devojku kolima, to jest pokušaj ubistva, i tako što je pomilovao onu 4 akademskih građana koji su otvorili vilicu onoj drugoj devojci, tako da, apsolutno jeste sudija. Ja se slažem, ne treba da bude, ali nažalost, jeste. Kao što kaže svaki komentar na svaku ovakvu sliku ili reel, ne morate da zapošljavate sve što je... Sad, ko ne zna ko je Ana Grozanović, čestitam. A drugo, ne znam da li bilo ko, bilo gde može da se predstavi na bolji način od, pa samo ću da kažem, ovoga. Što će ozbiljne moćnike u svetu, a ne samo u Srbiji, da poljulja. Samo su hrišćani pravili katodne i radio cevi. Elektronska ih je zadnja pravila u Srbiji, a u našem Nišu. Sada ću vam otkriti zašto je baš to oružje stranih moćnika. Na osnovu koje je i postao ovakav svet. Zbog toga čestitam jedinom pravom državniku i pravom hrišćaninu, što će pomoću vere pobediti sve neprijatelje sveta. Jer je elektronika samo u njegovim avionima na radio cevima. Unapred mu čestitam na časnoj pobedi. Zapamtite, Bog neće dozvoliti da se nastavi gaženje po mrtvima koji su se borili da sačuvaju našu veru i našu zemlju. Hrišćanske katodne cevi, jao.